nego on nije došao. Samo moment, po Poslovniku vam nisam dozvolila da priđete, hoćete biti ljubazni, da se sklonite, da ne remetite rad. Po osnovu da ste dobili kaznu sad. Opomena. Opomena. Opomena, imate 3 opomene. Isključeni ste iz rada ovog... Opomenu dobili ste, molim vas, sklonite se, nemojte mi pretiti. Dobili ste opomene, ispunili uslov da više ne učestvujete u radu. Prekid, molim vas, 2 minute pauze da poslanica shvati da više ne može da učestvuje u radu parlamenta. Htela bih o 2 stvari na ovoj konferenciji da pričam. Prva je šta se danas desilo tokom zasedanja, a druga je način na koji Maja Gojković vodi sednice Narodne skupštine. Šta se danas desilo? Ukratko, dobila sam 3 opomene, što automatski znači da u narednih 20 radnih dana zasedanja neću smeti da budem u sali u kojoj se održavaju zasedanja i neću smeti da učestvujem u raspravi. Naravno, ta odluka predsednice Skupštine Gojković je potpuno neosnovana i u suprotnosti sa Poslovnikom. Evo šta se desilo. Po svom starom dobrom običaju, predsednica Gojković pravila se da ne vidi da držim podignut Poslovnik. To nije prvi put. Sinoć smo imali situaciju da ona mene pita da li želite da obrazložite amandman. Ja bez uključenog mikrofona klimam glavom i kažem da. Ona me pogleda i kaže, znači ne želite. Idemo dalje. To je manir predsednice Gojković. Nije tačno da ne vidi, nije tačno da ne čuje. Ona zlonamerno, u strahu od argumentovane diskusije, uskraćuje poslanicima pravo da iznose argumente i svoje mišljenje, pravo koje je garantovano Poslovnikom. Danas sam držala podignut Poslovnik nakon što je poslanik Rističević se javio da obrazloži svoj amandman i pričao potpuno mimo teme, to jest osvrtao se na amandman kolege Radulovića, vređajući ga pritom. Predsedavajuća Gojković je morala na to reagovati, jer je to u suprotnosti sa članom 106 Poslovnika i oduzetu mu reč. Ona to nije uradila. Ja sam odmah podigla Poslovnik, poslanik Rističević je završio, po tom istom Poslovniku povreda Poslovnika ima prednost nad bilo kojim drugim javljanjem. Ona se pravila da me ne vidi i dala reč poslaniku Atlagiću, nakon čega sam ja ustala i prišla mestu na kome ona sedi sa podignutim Poslovnikom da bi me videla, da ne bi mogla da se izgovara da ne vidi. Ja ne znam da li se ona uplašila ili šta je uradila, ona je tad počela automatski da mi izriče jednu za drugom opomene, iako ja u tom trenutku jedino što sam rekla, molim vas, javila sam se za reč, po kom osnovu mi uskraćujete reč. Pri tome sam se mimo išla sa kolegom Zoranom Živkovićem, koji je upravo pre toga nešto s njom razgovarao i konsultovao se i završio, i potom sam ja prišla. On nije dobio nikakvu opomenu zbog toga što joj je prišao, samo ja. Znači, neki poslanici mogu da je priđu i da se s njom konsultuju, a neki poslanici će dobiti 3 opomene za redom i biti isključeni sa zasedanja. U julu mesecu ja sam bila najaktivniji poslanik u Narodnoj skupštini. Nije ni čudo otkud želja da se baš ja isključim pred početak jesenjeg redovnog zasedanja. To je strah od argumentovane diskusije. Takođe, želim da napomenem da su toj istoj Maji Gojković danas tokom zasedanja pristupali i prilazili na konsultacije brojni predstavnici vladajuće koalicije, između ostalog i Rističević i Atlagić. Ni oni nisu dobili nikakve opomene. Moram da kažem da za ovih 1,5 godina koliko sam poslanik u Narodnoj skupštini,
Ja sam u šoku i dalje iz dana u dan sve većem zbog načina na koji Maja Gojković urušava autoritet ove institucije. Ona dosledno krši sva pravila. Ona svojim odlukama namerno promoviše vulgarnost i agresiju u Domu Narodne skupštine. Ona namerno krši članove poslanika, smišljeno i namerno. A onda se izgovara da nešto ne vidi ili ne čuje i glumata da plače. Moram da vas podsjetim da Maja Gojković nikad ne previdi javljanje po Poslovniku članova vladajuće većine. Za nju su, kada se po Poslovniku javljamo, najnevidljiviji uglavnom poslanici opozicije, prvenstveno iz poslaničke grupe Dosta je bilo. Razlog za to je strah od argumentovane diskusije. Ja se nadam da će ovaj saziv parlamenta biti poslednji saziv u kome Narodnom skupštinom predsedava Maja Gojković. Zato što nema oporavka ove institucije, nema vraćanja dostojanstva ovoj instituciji dok je na njenom čelu Maja Gojković, čiju smo smenu tražili i što je ona sama obećala da će staviti na dnevni red, a onda je zaboravila. Jer izgleda da, pored toga što ne vidi i ne čuje, ima problema i s tim da zapamti šta je rekla. Hvala. Ako ima nekih pitanja, izvalite. Ja vas ništa nisam čula. 3 opomene. Na osnovu toga što je ona naložila obezbeđenju da me izbaci iz sale. Ja sam bila ispred nje kada je ona izricala opomene. Ona je onog momenta kad je rekla izričem vam 3. opomenu, molim vas izađite iz sale, isključeni ste sa zasedanja, ja sam se vratila na svoje mesto, meni je prišao predstavnik obezbeđenja i zamolio me da izađem iz sale, ja sam rekla evo samo da se spakujem, naravno. Koliko je tražio Marijan Rističević, koliko je tražio profesor Atlagić, koliko je tražio Zoran Živković, toliko sam tražila i ja. Ne čujem vas, izvinite. Ne. Evo, kolega Radulović ima više iskustva sa ignorisanjem od strane Maje Gojković nego ja. Reću vam kratko na to pitanje, pošto već imamo iskustva. 3. opomena je udaljavanje iz sale. Proverite, do sada se desilo više puta, i pročitajte Poslovnik. I možete i da pitate Maju Gojković, pošto već je bilo nekoliko poslanika udaljeno na 3. opomenu. Ali bi mi jako voleli da ste vi u pravu i da poslanica Stamenković nije udaljena i da će moći da prisustuje narednim sednicama. Prema tome, mislim da će ipak biti da ovo što vam govorimo je tačno. Ono što mi je jako bitno takođe da kažem, ovo nasilje u Skupštini traje već duže vremena. Nekako u medijima uopšte ne prolazi, odnosno ne objašnjava šta se zaista dešava u Skupštini. Rasprava obično ima 3 dela.
po svakom zakonu. U prvom delu govore predstavnici poslaničkih grupa, u drugom delu govore sve poslaničke grupe po raspodelu i tu nema neke velike rasprave, možete samo da kažete šta imate da kažete i ako bude nekih replika, odnosno ako vam predsjednica Skupštine dozvoli repliku, onda možete da govorite. Kao što možete i danas da vidite, replike se poslanicima Dosta je bilo retko daju, nekad nam daju repliku, onda posle toga pokušavaju to da povuku i puštaju samo poslanike vladajuće većine da o tome govori. Treći deo zasedanja je ovaj po amandmanima, gde možemo da govorimo kad god imamo amandmane i možemo da se javimo u svakom delu rasprave i očigledno je da im to ne odgovara, pokušavaju na sve načine da uguše diskusiju. Danas im to nije uspelo. Ako se pogledaju malo snimci danas, možete da vidite kako bi rasprava u Skupštini izgledala kada bi zaista ta rasprava bila dopuštena. Treba da pogledate izlaganja svih poslanika Dosta je bilo, jer tu možete lepo da vidite da nikoga ne vređamo, da govorimo o tački dnevnog reda, da se držimo teme i da se držimo amandmana koje smo podneli. U replikama pokušavamo da odgovorimo na neko blato kojim nas zasipaju, pokušajte da uradite isto sa izlaganjima vladajuće većine, poslanika vladajuće većine, vi nigde nemate raspravu o temi, imate samo besmislene priče, laži i izmišljotine o krađama, o ovome, onome, 5 godina slušamo te priče, niko nije procesuiran, 24 sporne privatizacije završene, niko nije procesuiran i praktično ovim pričama samo zamajavaju građane i pokušavaju da spreče diskusiju. Ovo traje već duže od godinu dana. Danas smo pronašli način da probijemo to i da teme koje su važne za sve građane, a to je nabavka besplatnih udžbenika, dominira u Skupštini Republike Srbije. Ako ima neki pitanje, izvolite. Hvala.